puno sreće, Lutko. Idemo dalje. Kaže, alaj mi je večeras po volji. Alaj mi je. Opa! Imaš 6, da, i sigurno još jedno 200 od ove naše publike. I milioni ispred malih ekrana. To je bilo to. Mi smo i navikli na ovakav nastup od tebe. Bravo, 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 stvarno. Direktan plasman u sljedeći krug. Mislim da je ovo najsigurnijih 6, da, koje smo... Ja sam zaboravio ovo, čak da. Bio da pritisnem. Ko će li neko nešto da... Evo ja ću da kažem. Ajde, dragi, izvoli. Ja gledam tebe i gledam jednu vanserijsku pevačicu u Zvezdama Granda. Mi ćemo sada pričamo samo o Zvezdama Granda. Znači, tu je povezan i folklor, tu je i pravo, znači, izvođenje interpretativno pesme, baš kao što treba da se peva. Ja ti mogu reći, ja sam pevao par puta na mojim nastupima ovu pesmu, ali ti si to pevala ubedljivije od mene. Super si. Pa. Inače, njemu je skromnost jaka strana. Pa naravno, rekao sam da je bolje otpevala od mene. Šalim se malo, dragi. Hvala na divnom komentaru. Jeco? Pa ne, ja tu šta da mnogo dodam. Bravo, Malecka, bilo si divna. Hvala. Nemanja. Ovo je... Pre svega da čestitam na prolasku dalje i ti si samo dokazala i pokazala svojim drugarima koji se takmiče i koji će se takmičiti kako se odabira prava pesma. Hvala. Nikakav problem ti tu nisi imala, znači to je prava pesma, tvoj pravac, znači tačno sve kako tebi odgovara. Ti se nisi uopšte ni mučila, ti si ovdje izašla i nas i razvesela, svi smo džuskali, sve mi je bilo lepo zato što se nisi mučila. To je zato što si odabrala pravu pesmu. Eto, svaka ti čast. Hvala. Bubi. Milice, mislim da će ova emisija ostati zapamćena po tome što si, ja ne znam je li ikad brže glas, u prvom taktu sam ti glas, znači sam ti dao glas, evo vidjeli su, je li tako bilo? Znači, takav volumen, i sad nešto razmišljam, kada bi neki stranac došao, stranci, neki muzičari i stali ovdje i da ti predstaviš naš ovaj teritorij gdje živimo,
znači takav volumen. Sa prvim taktom ti odmah uzmaš sve glasove i svaka ti čast, želim ti mnogo sreće, samo tako, bit ćeš velika zvijezda. Bravo. Aleks, no mene ona potpuno očarala, stvarno nemam ni jednu zamerku, svaka čast. Hvala. Ivana? Ja ću prvo da primetim da je Milica porasla i tekako, jer ja te znam iz prošle sezone ili pretprošle, više se sad ne sećam. Pretprošle. Tad si bila onako baš dete, a sad si već jedna poludevojka i jako lepo izgledaš. Ja to prvo što sam primetila, pevanje još bolje nego pre dve sezone i samo tako nastavi, bravo. Hvala. Zvezda naša, sve čestitke i družimo se u narednom krugu. Izvoli, Lutka. Hvala.